Aleksandar II. Romanov, ubijen je u bobaškom atentatu dok se vozio gradom u blindiranoj kočiji. Polumrtav i ozbiljno ranjen, dok su mu noge bile odvojene od tela, odveden je u Kraljevsku palatu. U atentatu je tada umrlo 13 ljudi, a 56 je bilo ozbiljno povređeno. Aleksandar III, koji je sve to gledao, zakleo se da to neće biti njegova sudbina i tako je postao neustrašiv i jak simbol monarhije i autokratije. Njegovog naslednika Nikolaja je često ponižavao, zvajući ga devojčicom i detetom, i to je ostavilo trajne posledice na njega. Nikolaj je u odnosu na njega bio samo slab vladar bez mišića i borbene spremnosti. Aleksandar Uljanov, Lenjinov stariji brat, pokušao je da ubije Aleksandra III bombom na sahrani njegovog oca. Uljanov je imao medalje i fakultetske diplome, a njegovi ne tako bogati roditelji bili su plemićka porodica, što se tada jako teško sticalo u Rusiji. Čitajući Karla Marksa, došao je na ideju da stvori rusku revoluciju, ali problem je bio što je Marks rekao da je to poslednje mesto na kom će se desiti revolucija. Njegov plan je propao tako što ga je otkrila ohrana, tajna policija Ruske imperije. Aleksandar III je velikodušno rekao: ko se pokaje bit će u životu, a ko ne visit će, dok je Saša Uljanov rekao da je to protiv njegovih principa. Smatra se da je Sašino pogubljenje bilo okidač za ono što će Lenjin kasnije postati. Vođa revolucionara i cara-ubica. Lenjin je tražio od bogatih liberala nekoga ko bi krenuo sa njegovom majkom da evakuiše iz grada, ali tada su svi to odbili. Od tada javlja se Lenjinova mržnja prema svima njima. Saša Uljanov obešen je 20. maja 1887. godine u Moskvi.